kad je njegov tač vredniji od tog cijelog aparata. A što ti ne kupiš tač? Nemam para. Mislio sam. Godinu dana sam ga jurio. Nisam mogao ufatiti nikad. Tako je bio jeftin, toliko sam ga reklamirao. Po narodu. Samsung. Ali si radio možda u firmu nekoj, možda ti dao džaba. Ja samo za sebe radim. Samo za sebe. Ti još budeš gazda, domaćin. Ja imam para, ja samo dokazujem da treba da imam para, da ne napuštam ovu tačku. Da dvojica ljudi na svijetu ne mogu tolike pare imati. U slučaju da se neko približi, on je moj rođeni brat ili rođeni otac. U slučaju da se približi. Ja. Toliko bogatstvo ili savršenstvo. Mislim, bogatstvo ima, ali toliko precizan tač telefon neki. Ili toliko dobar futurni Rolls Royce. Ma radi on samo Što kažem gore. Radi sve Matricu. To je moj tata ili moj brat. Ili moj sestrić ili moj bratić. Drugčije ne može da postoji. A ovaj nastoji da kupi ulaznicu da mu ja integrišem bilo čip u glavi. On takav ne treba. On takav ne treba. Ovo je išao da na samoubojstvo, čip u glavi da te ubije državna bezbjednost, pogneš, jer jedeš kruha svoga malo. Čvaraka, najjeftinije što postoji iz Kalamerija, nije ispod